Al sam sve na rivo, ne divim na čio. Sve je drugačije, pluća kad se napune. Mrzim kad od taksija istripujem žandare. Nekada sam duvao da mozak ispomera, sada duvam da bih bio normalan. Opasno me radi, THC u travi, hetovi uspravi, predstava u glavi. I šta bi bilo da se vratim kebi u trbuh, opet bih se rodio i odrastao u kblu. Unjao bih luksnu, sprdo se po hudu, dan gubio sa ekipom gde smo mi tu sprave budu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zabije. U kraju ludnica, mrzimo žandare, Novi Beograd.